Na zimskom logorovanju na Kopaoniku sam imala priliku da zajedno sa svojim kolegama sva stečena teorijska znanja na Vojnoj akademiji primenim i potvrdim i u praksi. Na današnjoj prikazu moja radna tačka je inženjerija, izrada skloništa za 10 ljudi. Pored velikog iskustva koje sam stekla u Vojnoj gimnaziji na skijama, ove godine sam imala priliku da to sve ponovim i da dajem još veći doprinos i više naučim. Takođe bih istakla da je ovo za mene jedno veliko iskustvo, da bi preporučila svima da upišu takođe Vojnu akademiju i da zajedno sa mnom i sa ostalim kolegama dođu i stanu na skije i da probaju iskuše i što se tiče inženjerije i nordijskih i alpskih skija.